Pa eto, hvala Bogu, da zablagodarimo Bogu pre svega i Svetom Ivanu Bogoslovu koji su učinili to divno čudo, kao što kaže Sveti Psalmopevac David, ovo je dan koji je stvorio Gospod, da se radujemo, da se veselimo u njemu. Zaista je ovo dan u koji treba svi da se radujemo danas i mi u manastiru, bratstvo i svi, i gradonačelnik i opština Pirot i svi ovdje koji su prisutni danas, koji su došli da proslavimo zajedno ljubljenog apostola Hristovog, druga Hristovog, kao što vladika reče malo pre besedi, i prijatelja kome je sam Gospod poverio majku svoju na čuvanje još na krstu dok je bio. Zaista puno može o tome da se priča, o tim evanđelskim detaljima, ali to ja sad koristim priliku da čestitam svim današnjim gostima koji su došli i koji su mogli i koji nisu mogli da dođu, da čestitam ovaj praznik i da ovako, što bi se reklo na daljinski preko medija, da blagoslovim Bog vas blagoslovio, svako vam dobro dao, živi bili na mnogo leta i godina i da se svake godine što više i više okupljamo i da se družimo sa Bogom i sami među sobom i da gradimo mir onaj koji nam je Gospod dao, da taj mir gradimo u svojim dušama, da se izgrađujemo sami i duhovno, a naravno i dopunjavat ćemo se i materijalno i sve što nam je potrebno ovde dok smo u ovoj dolini plača koja se zemlja zove, ali eto i da se radujemo, svaki manastir kažu sveti oci plača jedan na zemlji. Pa eto, i mi smo se ovdje okupili u ovaj raj, da mali raj, što bi se reklo, da proslavimo zajedno našeg zajedničkog zastupnika i molitvenika pred Gospodom, ljubljenog apostola Hristovog, svetog Jovana Bogoslova, koji je naslonio glavu svoje na prsa Hristova. Šta ja više da kažem, ako bi nastavio da pričam, i bilo bi nam kratko i večnost, ali eto, dosta je bilo za sad. Živi bili, Bog vas blagoslovio, dobrodošli i svakom dobro dao.